Dobro jutro! Peti dan našeg odmora može da počne. Krećemo iz Jagodine, opraštamo se od našeg lepog apartmančića i lepog pogleda na Jagodinu koju sad ne možete da vidite. Sunca možete, ne možete, ne znam. Novost je da sam počela da se ljuštim. Jastog je počela da se ljušti, to ne znam koliko dobro, ali ajde. Idemo dalje na našu novu destinaciju. Vratite nas! I naša nova destinacija jeste Kragujevac i Spomen park, Oktobar, Šumarice. Idemo malo da obiđemo to. Kao što sam juče rekla, ili prekiče, koji god dan da je bio, kada si dete, kada te vode po tim raznim ekskurzijama, ti prosto te stvari ne vrednuješ onoliko koliko bi to zapravo trebalo, jer prosto nisi toga svestan. A mi sada, evo, idemo malo da obiđemo te stvari, povezujemo se sa istorijom našeg naroda na nekom višem nivou od onoga na kom smo to bili. Tako da, Šumarice. U to ime, pale vatromete za nas. Uspeli smo da uđemo u muzej, međutim, ne možemo da odemo na sprat, zato što su u pitanju neki radovi, menjali su neke pločice, pa ne možemo vidimo gore, ali možemo da vidimo deo muzeja koji je o Jasenovcu.
jednog, ja ne mogu kažem brutalnog zverstva, jer zverstvo samo po sebi je brutalno, ali eto ono što ste imali priliku da vidite, neko govori samo za sebe, ništa više. Tako da, pojedini ne priznaju i dan danas svoja dela, zlodela. Ali postoje činjenice i to je to. Mislim, evo, ovo su te zakuvanje ljudskih tela, mislim. Još ovo samo kad pomislim gdje stojim sad. Samo kad pomislim gdje stojim u ovom momentu i ko zna što se dešavalo ovdje i čija krv ovdje prolivena, meni nije dobro. Dobro, ovo je sad bila izložba što se dešavalo u Jasenovcu, zato što je, nažalost, ova Kragujevačka je trenutno rekonstruisao, tako da ovo su preneli u suštini iz Jasenovca što se dešavalo. Da. Ali činjenica je da niko to ne priznaje i kad sam vidjela da je kao mogućnosti da preko milijon žrtava, a da je priznato 3-4 hiljade. 3-4 hiljade od strane bivšeg hrvatskog predsjednika. Da, ne imenu. To je, mislim, činjenica, ja stvarno zaista, mislim, imam toliko prijatelja iz Hrvatske i sve. Također. Niko nema nikakvih problema sa te strane, ali kada se radi o istoriji, prosto obe strane jednostavno treba da priznaju pogrešili smo. Činjenica. I ajde idemo da nastavljamo. Prihvatiš istoriju, to se desilo, jebi ga. To je to. Idemo dalje, nastavljamo da širimo mir. Znači, ono, izložene su stvari koje me neko ubijao ljude, ajde da nazovem oružjem, koje se zove srbosjek. Šta dalje da pričam? Šta dalje? A šta drugo da kažem? Tako da, neke fotografije koje su izložene ne bih smela da prikažem, ali dobro, ovo je sve, znači, doneto iz Jasenovca. I to je to. Mislim, sve što želim da kažem jeste da treba malo više da budemo svesni toga gdje živimo i ko je ovdje pre nas bio. Znači, u svakom momentu, gdje god da živiš. Znači, odakle god da si. Ja u svojoj kući i svako ispred svoje kuće i okolina u svom dvorištu. Tu je već neko bio i možda i ispustio svoj život, svoju dušu tu. Tako da, to je to vrlo emotivno. I to je ono što sam rekla na početku zapravo. Da nismo svjesni toga da kad smo djeca, da šta je to uopšte, koliko je to značaj, koliko je to uopšte važno da znamo i da ne zaboravimo. Tako da nas dve idemo dalje. Idemo dalje svojim putem. Ako nešto budem još pročitala interesantno, pošto smo dobile katalog. Inače, ulaz u muzej je 100 dinara, tako da, eto, dođite, obiđite, šta da vam kažem, informišite se. I to je to. Idemo mi dalje. Učenicima. I eto, najviše nas za ovo vezuje pesma Krvava bajka. Tako da, eto, ukoliko je ne znate, sram vas bilo, bar je pročitajte. Ovdje su sahranjeni đaci i profesori streljani 21. oktobra 1941. godine. I to je ono što sam rekla malo pre, prosto treba da budemo svesni toga
gde živimo, ko je nekada hodao ovim tlom kojim mi danas hodamo. I ova je čuvana rečenica, pucajte, ja je sada držim čas. I ja kao to moram da pipnem, mislim, jer ono, da pipnem. Vrlo je emotivno, vrlo emotivno i po meni, znači neću sada da izgleda da nekome solim pamet, ali po meni je vrlo važno da budemo svesni svoje istorije, da znamo ko smo, šta smo, odakle smo, da ne budemo lažne patriote, ono, ne može nam niko ništa i tako ta sranja, reći ću sranja, nego prosto da budemo svesni ljudi koji su svoje živote dali za nas danas. Tako da, meni je ovo vrlo emotivno, naravno, i eto, voljela bih bar nekome od vas da prenesem svoje emocije i i šta da vam kažem, volite svoju zemlju, nemojte da se stidite svog porekla, svoje istorije. Ona je tu s razlogom, a to je da nas nauči, ne kaže se za džabe da je istorija učiteljica života. Daj da naučimo nešto i da budemo bolji danas za našu decu sutra. Eto, to bih još rekla. I pročitat ću šta piše ovde. Iste su godine svi bili rođeni, isti su im tekli školski dani, na iste svečanosti zajedno su vođeni, od istih bolesti svi pelcovani i svi su umrli u istom danu. To je odlomak iz Krvave bajke. Još jednom pročitajte ukoliko niste. Kompliment. Ovo je krug od 7 km, eto čisto da vam kažem. Pa ukoliko nameravate da dođete, parkirajte negde na početku kod muzeja i krenite u krug. Eno ga spomenik. Da. Zato što je odlična rekreacija, odlična šetnja. Ovde videli smo dosta ljudi koji trče, oni baš Mica komentariše pošto Mica komentariše dosta. Morat ćemo sačekati da pređemo, da nas nešto ne bi skucala. Da. Baš Mica komentariše kako se divi njima jer ono, ovo je vrlo brdovit predeo, tako da svaka čast. Ja sam više šetač, ja ne volim da trčim. Volim da se prošetam onako lepo. E sada da vidimo ovaj spomenik. Nisam namerno htela da se informišem nešto mnogo pre nego što dođemo, da bih se oduševljavala. Slobodo, ovdje su 100 za jednog pali i za tvoj dolazak stazu ovu srcima svojim popločali. Tako da, eto, vratili smo se. Ovo je spomenik koji je podignut 1980. godine. Vraćamo se na moment emotivnosti i značaja ovog mesta. I još jednom ću da kažem, pamtite svoju istoriju, učite svoje istorije, poštujte svoje pretke. Moram da pokažem nešto mnogo slatko. Vidi! Mnogo je slatko! La! I to umestito, znaš? Bilujemo i znamo da uživamo.
ništa, to bi bilo to od Kragujevca što se nas tiče i evo ga, Roze Autić. Kragujevac je pun Roze Autića, baš sam oduševljena, naravno, ne znam da li sam to već jednom rekla, ako nisam nije zgoreg da ponovim, dakle... I pun šahti! Dobro. Obej, želim Roze Auto sa šljokicama, ono, to mi je jedna od velikih želja, imat ću to jednoga dana. Elem, ako ništa ne mora bude Roze, samo da bude šljokića, kako god, napravit ćemo kompromis. Krećemo nazad, to jest ne nazad, nego krećemo na sledeću destinaciju, koja je to destinacija. Mislim, nema tu šta mnogo da se krije, naravno, mi ćemo se već vratiti kad vi budete ovo gledali, ali u narednih par dana, sedam dana zapravo, ćemo biti smeštene na jedno mesto, ali ćemo obilaziti okolinu. To nam je bila ideja generalno što se tiče ovog putovanja, da se smestimo na jedno mesto kojem nam je dostupna okolina. Da budemo ono praktične, ekonomične i da ova gospođa ne izgine. Uglavnom, pokušali smo da nađemo negde mesto tipa na jezeru Peroćac, negde na Tari i tako dalje, međutim sve je bilo zauzeto i našli smo mesto u jednoj novoj zgradi na Zlatiboru koji se nalazi 10 minuta od samog centra Zlatibora. Baš je u prirodi, što nam znači i tekako Šljokićova kuća. Da, I feel you. Uglavnom, šta sam htjela da kažem? Htjela sam da kažem da smo rezervisali za 6 dana kako bismo ono, imali koji dan da onako chill out potpuno, da odmorimo, ali i da obiđemo ponovo kako Zlatibor, sve ono što smo već i obilazili na poslednjem road tripu. Da obiđemo Taru, imali smo ideje da odemo do Višegrada, međutim ove nove mere opreza po pitanju pandemije su nam promijenile taj plan, tako da u suštini ne možemo da uđemo u drugu državu, jer automatski pri povratku moramo da idemo u karantin, što je no, ne želimo to trenutno. Tako da ništa, sada idemo na Zlatibor, uživat ćemo tamo svakako, odmarat ćemo, što je poenta ovog puta. Vidimo se kasnije. Ušli smo, stigla stara! Ušli smo u naš apartmančić. Ovo je najdivniji apartmančić ikada. Prelepo, prelepo, prelepo video! Ovo je sad video. Prelepo, prostrano, mico! Ima police! Nismo imali nikako police, ovo je to baš mi je bilo što se impagovalo. Evo ovako da pokažem kako suđi strata. Apartman Nada na Zlatiboru, zaista je... To nam je dnevna sobica. Prekrasno je, evo nam je kuhinja. Sve je novo, pošto je, kao što je Milica rekla, ovaj, to je novo, nova zgrada. Trpezarija. A sada... Ovo je najlepši stvar. A sada... Volim. Volim to. Pogledajte kako imamo divan pogled. Kravice! Gde su? Sovčice. I da vidite još sobu. Mi se ovdje deremo malo. Ja bih ga. Dnevna sobica, još jednom. Trpezarica, kuhnica. Jaj! I soba. Pogledaj koliki orman. Sad samo neka mi neko kaže da je ikada dobio bilo kom smeštaj veći orman od ovog. Prvo i osnovno. Da li je iko ikad? Moći ćemo da raspakujemo kofe. I krevet. Zadovoljna sam volom, mnogo volom. I moram još jednom da se zahvalim gospodinu koji nam je iznajmio ovaj apartman na tome što nam je kao poklon dobrodošlice dao još jedan dan gratis. Tako da mi ćemo umjesto 6 dana biti ovdje 7 dana i mnogo volom zato što ćemo ovdje ostati jedan dan duže, jer ono, u suštini da ćemo sebi oduška ovdje samo da sediš i izblejiš, znači sediš i uživaš, ne radiš ništa, mislim, prelepo je. Prelepo je, nekako vibrira mi jako lepom energijom, baš mi se sviđa sve,
prelepo, divno, novo, evo da pipnem, da pipnem, sve ću da pipnem. I sve je kao što je bilo na fotografijama kad je Mica našla sve ovo. Identično, sve, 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 sve. Volo.